Kao što sam i rekao, sa mnom u studiju u narednih 15 minuta, možda i više, u zavisnosti od zanimljivosti tema, bit će veoma zanimljive u studiju kad se niste televizije Jasmina Beočanin, direktorka nacionalne filijale za zapošljavanje, filijala Smederevo. I govorit ćemo o onome što smo mi dobili kao informaciju, objavili je u najavi, a o tome ćemo opširnije u narednim minutima. 12 javnih poziva putem koji će kroz direktnu finansijsku podršku poslodavcima i nezaposlenima biti uposleno više od 23.000 lica. 7,75 milijardi dinara opredelila je država kroz ove projekte Nacionalne službe za zapošljavanje, a kao i prethodnih godina težište će biti na teže zapošljivim kategorijama nezaposlenih građana u koje spadaju mladi, u domskom smeštaju, hraniteljskim porodicama i starateljskim porodicama, lica bez završenog srednjeg obrazovanja i lica koje su završila funkcionalno osnovno obrazovanje, stariji od 50 godina, Romi i Romkinje, osobe sa invaliditetom, korisnici novčane socijalne pomoći, lica koje se nalaze na evidenciji, nezaposlenih duže od 12 meseci i žrtve porodičnog nasilja. Jasmina, dobro jutro, pre svega dobrodošli u naš studio. Posle izvesne pauze, ali imaju ovo izvojstvo da se vidimo. Hvala vam puno i hvala KCN televiziji i tebi, Zorane, što redovno promovišete sve aktivnosti Nacionalne službe za zapošljavanje. Za nas je to izuzetno značajno, kako za nezaposlena lica na našoj evidenciji, tako i za sve poslodavce, tako kojima su ove informacije dragocene. Pa nama je uvek zadovoljstvo da govorimo o tim temama, jer evo sama činjenica, ovo što sam pročitao, jeste malo poduže bilo, ali sam ipak želeo da kažem da i ove godine je fokus na tim teže zapošljivim kategorijama stanovnika, na onima, često evo ovih dana govorimo o empatiji, koliko nam je empatija bitna i koliko moramo da brinemo o drugima, ali to ostaje samo floskula, prazna fraza ukoliko je ne primenimo. Mislim, na građane. Trebalo bi da razmišljamo na ovakav način, jer ovde je fokus. Teže zapošljive kategorije, invalidna lica, starije od 50 godina, žene pre svega, žrtve porodičnog nasilja. Svi oni koji se osjećaju ugroženo sada mogu da potraže nešto u ovih 12 projekata, tako? Tako je, tako je. Pa mogu da kažem da se situacija na evidenciji smanjenjem broja nezaposlenih, a mogu da kažem da je 2014. godine na evidenciji u Smederevu bilo 9600 nezaposlenih, a danas je 2500. To je smanjenje od 7000 u poslednjih 10 godina. Samim tim što je, da kažem, najbolji taj kadar, najkvalifikovaniji se zapošljavao u privrednim subjektima koji su otvarani kod nas u Smederevu, došlo je do toga da se nama starosna struktura na evidenciji promenila nepovoljno, no to ne samo u Podunavskom okrugu, nego na teritoriji cele Republike Srbije. I tako da danas imamo situaciju da više od 60%, tačno 67% lica na evidenciji nezaposlenih je u dugoročnoj nezaposlenosti, što znači da traže posao duže od 12 meseci. Osim te kategorije, postoje i druge kategorije koje su naročito ugrožene na tržištu rada, kako ste rekli, mladi, pogotovo mladi koji su bez roditeljskog staranja, zatim osobe sa invaliditetom, lica starije od 50 godina, Romi i Romkinje, korisnici novčane socijalne pomoći. Znači, to su lica kojima je potrebna dodatna podrška i u tom smislu država svake godine raspisuje javne pozive i konkurse koji su usmereni privredi, ali usmereni na zapošljavanje upravo ovih kategorija. Precizno, sada su te kategorije, da kažem, dosta usmerene onako na mlade, na Rome i Romkinje i na osobe sa invaliditetom. Konkretno, ciljeno. Tako je, tako je, tako je. Tako da ovi javni pozivi koji su raspisani 5. aprila, trajeće mahom cele godine, su dostupni u svim filijalama nacionalne službe, odnosno do popune kvota koje smo mi dobili. 23.000 lica je planirano za celu Republiku Srbiju. Za nas su takođe dragocena, osim ovih sredstava i sredstva koje dobijamo posredstvom lokalnih samouprava, odnosno kroz finansiranje i lokalnih akcionih planova, tako da ovo neće biti, da kažem, sve ono što ćemo mi moći da
uradimo na polju zapošljavanja ovih kategorija koje se nalaze na našoj evidenciji, da kažemo, u jednom velikom procentu i kojima je potrebna ova finansijska podrška. Konkursi su dostupni mahom do 29. novembra, s tim što će konkursi za osobe s invaliditetom trajati do kraja godine, a konkurs za samozapošljavanje će trajati do 15. maja, to je i konkurs za zapošljavanje, samozapošljavanje lica romske nacionalnosti koji i ove godine imaju, da kažem, tu mogućnost da imaju zaseban konkurs za njihovo zapošljavanje, oni će biti do 15. maja, tako da mi očekujemo da već početkom maja donosimo za javne pozive odluke i da zaključujemo ugovore, tako da će većina lica u prvoj fazi već početi da radi u prvoj polovini maja, a što se tiče samozapošljavanja, znači 15. maja zatvaramo konkurs, konkursi, u narednih mesec dana donosit ćemo odluke i zaključivati ugovore sa licima koje su rešila da započnu sopstveni biznis. Što se tiče konkretno tog programa, malo ću da zastanem tu obzirom da za njega vlada izuzetno veliko interesovanje u poslednjih nekoliko godina. Zaista, prošle godine smo imali izuzetno veliki broj zahteva i filijala je dobila kvotu od 50 lica, a na kraju smo tražili dodatno finansiranje države pa još 30 lica uključeno u taj program, jer zaista je veliki broj zahteva pristigao, da će ove godine fokus biti na kvalitetu biznis plana, odnosno koliko je kvalitetna ta vizija koju pretoči lice u biznis plan i da li to, da kaže, može da u nekom dugoročnom periodu opstane na tržištu rada kao samostalna firma. A uz tu podršku mi naravno pružamo i uslugu mentoringa. Odlično, da, pažljivo sam slušao, to je novost, o tako? Da, novi je još jedan konkurs, još jedan konkurs koji se prvi put sada raspisao, to je javni konkurs za sprovođenje radne aktivacije osoba sa invaliditetom, izuzetno je dragocen za nezaposlene osobe sa invaliditetom jer je u pitanju zasnivanje radnog odnosa u trajanju 4 meseca gde nacionalna služba finansira zaradu lica sa pripadajućim porezima i doprinosima i pre svega je usmeren na one osobe sa invaliditetom koje se nalaze na našoj evidenciji duže vremena, a zbog zdravstvenih razloga eto nisu u mogućnosti da počnu da rade. S druge strane imamo i obavezu poslodavca tako da zaposli određeni broj osoba sa invaliditetom, tako da smatramo da će ova mera zaista doprineti boljem, da kažem, položaju njihovom na tržištu rada. Rokovi rekli ste već, da traju i svi ti konkursi traju tokom čitave godine. Imamo dva roka. Jedan je 15. maja, to je samo zapošljavanje, tako? Jeste. A drugi je do kraja oktobra, reč je o jednoj posebnoj obuci radnika, nezaposlenih lica za potrebe poslodavca. Za potrebe poslodavca, taj program mi nismo realizovali na našoj teritoriji. Radi se o programu gde se subvencija dodeljuje poslodavcu da ne bi otpustio radnika u iznosu od 100.000 dinara sa ugovornom obavezom još 2 godine, a ono što mi jesmo zaista izuzetno realizovali, program koji ima, da kažem, ekspanziju na našem području je program obuke na zahtev poslodavca. Prošle godine smo realizovali obuke za kuvare, za konobare, za električare, dizaličare, sve ono što su poslodavci tražili, a čega nije bilo na tržištu rada uz našu finansijsku podršku, odnosno finansiranje troškova obuka tih lica za obuku na radnom mestu. Tako da, eto, neki programi vidimo da daju sve bolje efekte i poslodavci sami su svesni da se tržište rada promenilo, njihovi su zahtevi veći s jedne strane, a s druge strane mi smo ti da svojim kadrom, a filijala Smederevo zaista ima izuzetno kompetentan i stručan kadar, odgovorimo njihovim zahtevima na taj način što ćemo motivisati nezaposlena lica da se uključuju u programe aktivacije. To su pre svega motivacione obuke koje sprovodimo za nekvalifikovana lica, obuke za aktivno traženje posla i drugi programi koji su besplatna podrška, da kažem, nezaposlenih lica sa ciljem da ih motivišemo da se uključu u proces obrazovanja i kako bi stekli kompetencije koje su nedostajuće na tržištu rada. Pratite tržište, pratite ovo sluškujete, to je jako, jako važno i vidimo da se mnogo toga promenilo. Neke zanimanja od pre 30-40 godina su davno zaboravljene, ne postoje više, ali neka nova se otvaraju i jako je važno da to pratite, meni se to jako dopada. Imate i neke aktivnosti koje su van tih konkursa,
Dve nas očekuju, 15. i 25. aprila, tako ja bih volao da malo popričamo o tome. Već u ponedeljak u Regionalnom centru za usavršavanje kadrova, mi tako skraćeno zovemo, znam, to je Regionalni centar u zgradi Monopola, u 10 časova imate i edukaciju, odnosno imate forum poslodavaca, tako, čuli smo to u vesti, evo malo pre, pa da vidimo o čemu reč. Forum poslodavaca je aktivnost koju sprovodimo posljednjih, da kažem, par godina. Do sada se prijavilo za forum u ponedjeljak, prijavilo se oko 30 poslodavaca sa teritorije grada Smedereva. Nacionalna služba filijala Smederevo će sada u narednom periodu sprovoditi intenzivnu kampanju informisanja svih poslodavaca o raspisanim javnim pozivima, a naročito poslodavaca koji nisu koristili finansijska sredstva Nacionalne službe za zapošljavanje. Tako da u ponedjeljak je, eto, svi poslodavci imaju otvoren poziv od nas da prisustvuju u forum gde će dobiti precizne informacije o svim raspisanim javnim pozivima, gde ćemo mi napraviti onako i paralelu, da kažem, između konkursa što se tiče samih kategorija lica koje mogu uključiti u javne pozive, a naravno ono što je najvažnije, poslodavci mogu da postavljaju pitanja i cilj je, da kažem, diskusija, da prosto vidimo šta je ono što je njima potrebno i da ih usmerimo na one mere koje su njima, da kažem, najviše odgovaraju, koji njima najviše odgovaraju. Tako da u ponedljak u Smederevu, utorak smo u Palanci, sreda u Plani, znači to je prezentacija sa diskusijom u drugom delu, tako da smatramo da će biti jako produktivno, a to naravno kao rezultat ima to da mi imamo svake godine sve veći broj novih poslodavaca koje uključujemo da koriste naše usluge i naše programe. I ono što je uvijek interesantno jer omogućava direktni kontakt. Poslodavci svojim biznisom predodređeni, imaju svoje planove i tako dalje, pa počesto nisu tu nezaposleni, bi hteli da ih vide, da pitaju da li bi ja mogao, da li... Znate, ja imam ovakve sposobnosti, radio sam ovo, e, najbolje je da se vide uživo, tako? Tako je, tako je. Sajam zapošljavanja, nevjerojatno, velika gužva, nije bez razloga, videli ste sami. Posećeni su i od strane poslodavaca i nezaposlenih, ja mogu da se vide pa da postave neko podpitanje što komunikacija internetom, online, ponekad i ne može. Dakle, ono što je najlepše, viđenje uživo, tako? Da, da, tako je. Kao što su se mi često čuli, ali lepše kad se vidimo. Tako je, tako je, tako je. Mi svake godine, tradicionalno u aprilu, grad Smederevo u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje realizuje sajam zapošljavanja. Biće 25. aprila u holu Centra za kulturu 10 do 12 časova. Mi smo sada u pripremi sajma, ali mogu da kažem da je već, što se tiče broja poslodavaca i štandova, mi smo već, da kažem, tu pri kraju što se tiče prijave poslodavaca. Imamo do sada prijavljenih nekih 300 radnih mesta, ali prijava još uvek traje, tako da bit će tu još par mesta za poslodavce i svakako široka je lepeza poslova koje se traže od pravnika, ekonomista pa do mašinskih, elektro i drugih zanimanja iz metalske struke do kuvara, konobara, ugostitelja i trgovaca koji se uvek traže na našem području. Sjajno, baš lepo. 300 radnih mesta. 300 do sada, ali kažem još je rano, bit će još. Odlično. Hvala vam svima na gostovanju. Drago mi smo se vidjeli da smo prezentirali ovako lepe vesti za i poslodavce i nezaposlene. Menja se klima, menjaju se ideje, radna mesta. I mi se prilagođamo. Pa naravno, pa moramo. Evo i mi učimo svakodnevno. Moramo i mi novinari da učimo, pa i vi pretpostavljate svakodnevno. Sve više se obraćate putem interneta, putem online ljudima, oni mogu i da se prijave online. I svi zahtevi mogu da se podnesu online na adresu pisanica.smedrevo@etnos.gov.rs, tako da ne moraju da dolaze u filijalu. Svi naši obrasci su na sajtu, ali svakako mi preporučujemo lični kontakt sa našim savjetnicima za zapošljavanje. Nama je zadovoljstvo da se vidimo ovako uživo, ipak sa podpitanjima i komunikacijama ovakvom mnogo se to preciznije kaže, ako ništa drugo bude lepša priča, tako? Tako je, tako. Kao što je bila ovog jutra. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama puno. Naša vaša gošća bila je Jasmina Beočinin, direktorka Smederevske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje.